svima, ja sam Nali i dobrodošli nazad na moj kanal. Prije početka videa želim da vam se zahvalim na 700 subscribera. Hvala vam puno, stvarno mi velika podrška uvek znači, mislim svima bi značila. Stvarno se dugo trudim oko YouTube-a i željno priželjkujem da stignem do 1000 subscribera, tako da ukoliko to još niste uradili, subscribe-ite se na moj kanal da što prije dođemo do 800 subscribera pa posle do 1000. Uglavnom, danas kao što vidite po naslovu, pričamo o korisnim savjetima za dijetu, kako sam ja smršala 10 kg. Iskreno, kada je počeo ovaj karantin, ja sam bila predebela, ali stvarno sam bila predebela i tokom karantina ja sam poželjela da smršam jedno 5 kila, prosto iz prostog razloga da meni bude nekako, da mi bude lakše, da budem zadovoljna svojim telom i da nekako pobedim karantin. Htjela sam da se trkam s karantinom jer u suštini u zatvorenom prostoru ljudi se nekako sami upropaste, ne znaju šta će da rade pa jedu. Ja sam bila u fazonu kao u karantinu ima da budem bolja osoba, ima da napredim u svakom životnom pogledu, što sam zapravo i uspjela. Smršala sam 10 kila. To je nekako počelo brzo. Ja sam odlučila da izbacim određene stvari iz svoje ishrane. Naprimjer, ja sam se trudila da izbacim slatkiše i umjesto tih slatkiša da ubacim voće, zato što, recimo, vi imate isto puno šećera u voću, ali to je onaj slatki šećer fruktoza koji je zdrav. I u određenim količinama taj šećer treba da unosimo i trebate da jedete voće. Ali bilo bi jako dobro da voće jedete ujutru, a povrće možete jesti u neograničenim količinama tokom cijelog dana. Uglavnom, ja bih vam preporučila da ne jedete posle 6, zato što naš želudac prestane da vari hranu posle 6. I što god vi jeli tokom dana, ako stopirate u 6, vi ćete da smršate. Sad, ako se hranite nezdravo, naravno, to će ići mnogo sporije. Ja bih vam preporučala da se hranite što zdravije. Jako je važno da, kao što sam rekla, malo pre izbacite nepotrebne namirnice. Znači, kao što sam rekla u mukbangu, jako je važno da unosite svega pomalo, ali sad ne trebate da preterujete. Recimo, trebate da smanjite unos belog hleba i da, recimo, jedete neki integralni hleb ili onaj dvopek ili tako nešto. Iskreno, ja nikad nisam jela dvopek, ja sam uvijek jela taj kao crni hleb integralni koji je trebalo bi da bude zdraviji. Verujem da stvarno jeste. Uglavnom, što se tiče vežbanja, ja sam gledala neke youtubere koji su pričali kao jao, nije bitno kao da li ćemo da vežbamo ili ne ukoliko ne jedemo ništa. E pa ja smatram da to uopšte nije tako, zato što trebate da vežbate zbog sebe, zbog vašeg zdravlja, da bi izgledali još bolje. Zato što kada vežbate, mišići vam se nekako ono zatežu, ono, kako da kažem, dobijate masu u mišićima i gubite masne naslage, što je jako dobro. Iskreno, izgledat ćete mnogo bolje. Sad, kako se zove, jako je važno da jedete što više pomoranđi, limuna, grejpa i tako tih citrusa, zato što je to jako dobro za celulit. Znači, nestaje celulit kada jedete to. I to je jako, jako dobro. Jako je važno isto da pijete puno vode, zato što nekako voda čisti. I onako, kada pijete puno vode, morate ići na vete. I onda izbacujete isto štetne stvari. I, kako da kažem, jako je isto važno kada smršate da prepolovite kašiku. Znam da je teško, ali nekako zamislite da ste u nekom restoranu u kome se hrana servira u malim tanjirima i trudite se da sebi napravite hranu tako da je servirate da bude lepa, da vam bude lepa, da gledate nekako, da bude lepo, onako slatko, malo, sve lijepo, da bude nekako upakovano, bit će vam mnogo, mnogo zanimljivije da je jedete, ne samo da uzmete ogroman neki tanjir i da natrpate sve, nego malo, u malim količinama ukrasite tanjir, kao što to rade u restoranima. To je meni iskreno jako zanimljivo, ja sam to krenula da radim. Iskreno, vi se i umorite dok to napravite sve, tako da nemate ni volje baš toliko puno da jedete. To je moj slučaj, zato što sam lenčuga. Ali, uglavnom, šta sam još žela da kažem? Ovim videom sam mislila da će biti mnogo duži, ali zapravo sam shvatila da tu nemam puno filozofije. Sad sam vam dala nekih par savjeta, sad ću vam pričam šta sam ja lično radila. Ovako, kada je malo pre karantina, ja sam u školi posljednje 2 nedelje,
uvek tripovala neke dijete, neke furice, kao jela sam ovsenu kašu, na primjer. E sad, ovsena kaša vam je dobra ukoliko želite da izbacite hleb. Znači, ako izbacite hleb, morate jesti ovsenu kašu, zato što ovsena kaša ima isto ugljenih hidrata, ali mnogo manje nego hleb. I uglavnom, ja sam jela ovsenu kašu i tako to. I tripovala sam neku dijetu, tipa tokom čitavog dana ja ono, ne znam nija šta radim, jedem ovsenu kašu i gubim se, dođem kući tipa u 8 i ja se prežderem ko stoka. Mislim, nemojte to sebi da radite, jako je važno da naveče nikako ne jedete. E sad, ako vas uhvati neki napad gladi, po meni, ja iz mog iskustva vam kažem, u redu je jednom u dve nedelje prekršiti. Znači, uzmite taj neki takozvani cheat day, gde možete da jedete apsolutno sve koliko god želite i šta god želite, zato što prosto jako je važno da zadovoljite vašu psihu iz prostog razloga, zato što ukoliko se striktno pridržavate bilo kakve dijete, onda kada se vratite na vašu staru ishranu, vi ćete dobiti taj takozvani jojo efekt, znači kila će vam se vratiti duplo više. To je stvarno strašno, zato vam preporučujem da ne pratite slepo recimo neke dijete. Ja sam čula za VMA dijetu. To je jedina dijeta koja je meni kao donekle još prihvatljiva, ali mislim da opet jako je teško izdržati tu dijetu. I ja vam predlažem da bukvalno jedete sve što ste jeli do sada, ali u mnogo, mnogo manjim količinama i izbacite nezdrave stvari i ubacite puno, puno povrća. Šta ja preporučujem? Ja i dalje to primenjujem. U 5 sati pojedem salatu od povrća, znači ono zelenu salatu, krastavac, paradajz i ono što već imam u kući, luk. Inače, luk sam u karantinu toliko puno jela, zato što kao ne idem nigde napolje, pa mi ne smrdi iz usta i onda sam jako puno luka jela. Uglavnom, predlažem vam što više povrća, to sam već jednom milioniti put rekla, isto tako pijte puno vode. Da pričam svoju priču, to uvijek zaboravim. Uglavnom, i ja sam tako, samo malo da prekinem poziv. I ja sam odlučila tako da smršam i ja sam prvo prestala da jedem posle 6. I tu su već vidjeli prvi rezultati. Onda sam krenula da vežbam. Inače, drugi deo treninga ću da snimam u narednim nekim videima i odlučila sam da se vratim snimanju covera. Tako da, sljedeći video će biti verovatno cover. Vidjet ću još za koju pesmu, to ću da odlučim. A da se vratimo mi na temu videa. I uglavnom, ja sam bukvalno uradila sve što sam rekla na početku videa, ono, krenula sam da trčim, da treniram i tako da se hranim mnogo zdravije. Još sam slušala Irinine videa i onda mi je bilo jako zanimljivo da kao ja slušam njene savete. U suštini, ona je isto rekla sve što sam i ja rekla, ali pogledajte, molim vas, njene videa, mnogo, mnogo devojka ima veći vokabular nego ja, tako da reći ja mnogo, mnogo više stvari na zanimljiviji način. Tako da ne mogu ja, koje sam slušala nju, da isto tako prenesem znanje kao ona. Tako da ja bih vam preporučala da pogledate njene videe vezane za temu dijeta. Imam baš dosta takvih videa na kanalu, tako da brzo, brzo dole idite pogledajte. Mada verujem da već jeste, ali ukoliko niste, to slobodno uradite. Uglavnom, ja sam sve živo izbacila i smanjila sam obroke i u suštini to je to. Ja stvarno nekako, baš mi bude krivo kada me neko pita od vas kao kako si smršala, kao koje su neke dijete. Ja iskreno ne podržavam dijete iz prostog razloga, zato što vi kada se vratite na svoj režim ishrane, vi ćete se ponovo ugojiti još više nego ikad i to stvarno nije dobro. Eto, uglavnom, ja sam žela to da vam kažem. Sljedeći video koji će izaći na mom kanalu bit će cover. Odlučila sam da pevam pesmu neku od Teodore Džehverović. Samo nisam odlučila baš koju, ali znam da je to ona. Mislim, njenu ću neku pesmu pevati. Uglavnom, ukoliko to još niste uradili, subscribe se na moj kanal da bi postali deo zvezdica. Iskreno, jako vas volim puno i puno mi pružate podrške u posljednje vrijeme, više nego ikad, sve više i više, više rastemo. To mi stvarno mnogo znači. Hvala vam puno na to. Sve vas volim. Mi se vidimo preko sutra kada ćete da me slušate u novom coveru. Ćao!